Onaj koji ne čita. Onaj koji ne sluša muziku. Onaj koji ne nalazi zadovoljstvo u sebi. Lagano umire onaj koji uništava vlastitu ljubav. Onaj koji ne prihvata pomoć. Lagano umire onaj koji je pretvoren u roba navika, postavljajući sebi svaki dan ista ograničenja. Onaj koji se ne želi odreći svoje sigurnosti radi nesigurnosti. I koji ne ide za svojim snovima. Onaj koji sebi neće dozvoliti niti jednom u svojem životu da pobegne od smislenih saveta. Živi danas, učini danas, reskiraj danas, ne dozvoli lagano umiranje. Zabranjeno je plakati, a da se nešto ne nauči. Probuditi se, a ne znam što... Misliš da ti tvoje misli ne budu cilj? Ako možeš da pogledaš u oči pobedi i porazu i da... Zaboravim mesto na kom se jadi i poroci zbraše. Ne marim da pijem, al kad priđe tako svet mojih radosti umoran i moli za mir, za spasenje, za smrt, jel pako? Ja se svemu smejem, pa me sve i voli. I pritisne očaj sam bez moje volje, ceo jedan život i njime se kreću. Uvek u blaži, u manji značaj. Gomila je pametnija nego što bi čovek pomislio. A kad nešto pišeš, ne šalji odmah. Odloži na dve nedelje u fioku, zatim izvadi i pogledaj i ispravljaj, ispravljaj. Sabi redove kao kulinove što drže nosače mosta od 5 milja. I drži note skraj kremata. Javit će ti se misli, iščeznuti i propasti ako ih ne zapišeš. I nemoj da piješ. Svaka budala može da pije. Mi smo ljudi koji... Oliver neće u pesmu. Umeđu vremenu zemlja se vrti. I s njom se okreće sve na svetu. I Crno more, i Žuto, i Kavkaz, i Kinezi. I Oliver, i London, i Englezi. I reka Visla, i most na reci Visli. I sve ostalo što možete sa...